Dobroveče. Pre svega, a u ime autora, želim da vam se zahvalim na izdvojenom vremenu i podršci koju nam svojim prisustvom dajete, kao i domaćinu biblioteke Veljko Petrović. S nadom da ćete provesti ugodno veče. Večerašnju prezentaciju knjige Igra Švigara, autora Vladimira Pejovića, otvorit ćemo tako da se njegova želja pretoči u stvarnost, i to kroz nastup Dečijeg hora Zvonce iz Bačke Palanke pod rukovodstvom Đurđine Ristić, pevanjem numere Neka ljubi se istok i zapad. Pamti moj dan, kad si otišla, u ljeto 80. Kiša je padala, 7 godina sam te čekao. Svaki mi je telefon nadu budio. Za drugu numeru, koju ćemo čuti od Dečijeg hora Zvonce, skromno, uz dužno poštovanje prema autoru pesme, se može reći da je to snažna poruka koju bez ikakve sumnje svi podržavamo. Numera Samo rata da ne bude.
beže ovo da mi snimim. Pijani momci prolaze duž naše tihe ulice, oni u vojsku polaze, prate i tužne curice.
je izvedenih numera koje zrače pozitivnom energijom i stihovima dobre namere proistekle iz srca koje žele mir i bolje sutra za sve ljude, su lek, svevremen i savremen. Posebno kad su iznedrene energijom mladih, energijom dece. Dečijem horu Zvonce želimo puno nastupa, puno lepe energije i puno uspeha. Igra švigara je treća knjiga autora Vladimira Pejovića, zbirka pesama i kratkih priča. Recenzent knjige je magistar Borislava Toljegić-Segedi, a u svojoj recenziji, između ostalog, zaključuje: ova zbirka je i mesto ljubavi, nepokolebljive vere i silne nade. Ovo je udžbenik o životu i ljudskosti. Završava pričom: to me sad i plaši. Dijalog između njenih glavnih aktera na početku priče krije važnu poruku za čitaoca. Odlučili? Da, odlučio sam. Pa, kakva je odluka? Baš onakva kakva i treba da bude. Moja. Često je između sna i jave, lucidnog i realnog, što daje poseban smisao ovoj zbirci. Čitaoca navodi na razmišljanje: jesam li dobro shvatio? Može biti i drugačije, imati drugo značenje. Nikada nisi sasvim siguran. Ovo je knjiga koja se čita polako, analizirajući svaki stih i svaku rečenicu. Prvom pesmom počinjemo iz autorove zbirke pesama Saglasja trun pod naslovom Oduvek zajedno. Ne znam ti lik, ime tvoje nisam prizivao, nisam te nikad dozvao, nisam tim putem nit htenjem, nit bira doznao, a smutna crna vremena stupiše. I čudom, lako ko udah, sve se otvorilo. Oduvek zajedno, a tek sad sam te spoznao. I čuh ti i ime, i lik znan sad vidim, pa glavu dole, zbog praznine se stidim. Jer odavno beše vreme da ne samo kad treba otvorim oči i vidim. Oprosti mi, oče, oprosti, iskreno se stidim. Nedoumice, dileme, brzo doneti zaključak. Nećemo od toga moći da se sakrijemo. Poneće nas melanholija pa na put, kud god da nas taj put vodi. Pesma iz zbirke Igra švigara, Zalud nada. Marla, belim lice krije u kratkom životu, misleć da je lunčom kvarim onu njenu raskošnu lepotu. Inje, kristalima mami, hvalama se nada, spremno da se žudnjom hrani, gledajući par grlica na njihove grane. Jesen, kad je vreme nije, pa se zalud poljem nadaj, moje vrlo lišće žuto, šumom se širi miris truli, ko vino prosuto. Svakakve misli u svakakvim prilikama ili neprilikama obuzmu čoveka. Voljno ili ne, ali obuzmu. Raznih čarolijata čovek vidi. Razne spoznaje se prikažu. Padaju li okovi prošlosti u tim bistrenjima? Teret se nov na leđa namiče. Ili lagano pada. Lično je to. I slično i različito u odnosu na druge. Jednostavno rečeno, pravila nema, sem sklonosti da nas nešto obuzme. Pesma Ono kad te obuzme. Neću faliti nikome od ljudi. I to me ne čudi. Falit ću najbližima. To je breme, ali proći će.
Treba samo da protekne vreme. Falit ću sigurno i sebi da tako nije, ni sad me ne bi. Zato oprosti oče, grešne me misli muče. Neću ja kad mi se hoće, nego na vreme ko što nas uče. Pa falio nekome ili ne, i dalje ću rado ubirati sne. I ovo javo. 3 unučadi imam. Ono najstarija me voli, bistrih je očija, ima loptice i u tragu kosu glavu. Vera u ljubav snaga je i pokretač događaja oko nas. Bez obzira da li smo nekad i doživeli bolno ili neželjeno iskustvo. Nakon jedinog leka, protoka vremena, jednostavno se pojavi i pruži nam sliku topline. Pisac i kantautor Goran Jović otpevaće nam svoju pesmu, strašno tužnu pesmu. Čuje se, a? Čuje se. Dobro večer, samo sam hoću da ispravim najavu, Goran neće biti sam, uz njega je Ivana Tadić i Marko Šalić. Znači, strašno tužna pesma. Idemo. Već je 3. zima, da me ljuta seta ima. Šta ću ja sa ludom glavom, sam u nebu plavom, a opet se tešim varam, jedan isti džemper param, pa od stare vune pletem šal za jedno drago dete, da ga gre sneg dok veje. Imao sam dragu, ma imao sam kvragu, tek je mogla biti moja, kao što je sada tvoja. Ne znak još da ruže mlade uzbrane mirišu duže, zato sad otpali hlati, mojom rečju svemir zlati. Tek neko ljubi, a neko uvek gubi. Ljubavi moje mladosti, odlazim zauvek. A šta ostaje da nas podsjeća da smo živeli i marširali, možda samo jedna strašno tužna pesma. Ako ikad shvati Bog dušu roda mog, zar mag neće stati jednom da nas munjom gađa bednom? On nema takve vatre ko čije da satre, koje srca nose, što pevaju i prkose, i na kraju seni smo u raju. Ljubavi moje mladosti, odlazim zauvek. A šta ostane da snu došapne,
pogrešili, možda samo jedna strašno tužna pesma. Zar stvarno samo ova jedna tužna, strašno tužna pesma? Hvala. Priznajmo, znamo i ona druga dečija strana ima skrivene kutke i borbe. Nasmejemo se njihovim obrisima prepoznajući sebe u periodima života koji se ne preskaču. A posebno posle nekog vremena, kad uključimo vremeplov koji donosi slike odrastanja. Jovan Knežević pročitaće nam pesmu Ono kad odrastaš. Ono kad odrastaš. 8 je sati. Danas ću možda, ipak sigurno ne, u krevetu sam. Opet ću prizvati sne. 9 je sati. Ustajte lenji, Bog sreću deli, uz osmeh će mati. 10 je sati. Telefon ne zvoni. Što ne zove? Možda inat goni. 11 je uveliko. Radio svira. Posteljina izgužvana. Jastuk me nervira. 12 sati. Sat kukavica kuka. Na noge lagane. Od ležanja već mi je muka. 1. Zvoni telefon. Glas anđela kikotom pita: jesi li vredan? Jesam. Od jutros nisam stao. Učio sam neumorno. Čak sam te i 2 puta zvao. Izvini, jel to 5, 6, 3? Ne. Pogrešila sam broj. Neću više smetati. Jelo je na stolu. Ko je zvao? Ideš li u školu? Jesi li torbu spakovao? Ide. Nemam čas pre. Nisam gladan. Neću jesti. Danas ću biti hrabar. Izlazim i stiskam pest. Na velikom odmoru, nijotkuda, prava drama. Ugledah je kraj učione, stoji do dovratka sama. Prići ću joj, šansa je prava, koji snova, al ne ide. Noge ne slušaju, pune olova. Završi se škola, put kuća pođe smo na suprotne strane. Ona smejući se, ja uz dozu bola. Reci mi, šta te muči? Puno imaš za domaći. Aha, dobio si ocenu lošu. Ne može to majci promaći. 9 je uveče, ležem, mrzovoljan, ali pravdam sebe. Ne brini, tešim se. Ma zvaće ona tebe. Preko glave navlačim ćebe, kažem joj, samo da znaš, neću vatru razigrati prizivajući tebe. 11. Plafon gledam beli, na njemu jasna slika, veliki odmor, ona sa mnom razgragano užinu deli. 0, ponoć. Ne spavam, sat kukavica opet kuka. Samo još malo da porastem, od puberteta već mi je muka. Da, treba samo priznati. Ne deluje sa današnjeg stanovišta niti razumno, niti poželjno, ali relaksira i ojačava. Bez obzira na godine koje nosimo, kao ni na vid ispoljavanja. Pritom, a za bolji recept, pridodati malo mašte i granica nema. Posebno u ribolovačkom iskustvu. Pesma Peca Roši. Od
komšije na balvanu sedi unuk, sedi deda. Latili se krivog štapa, ali igra se vešto ne da. Aha, smišlja deda, napravit ću od tog štapa dobru držku, oblo telo i vrh šibe. Pecat ćemo ispred panja ko bojagi prave ribe. Od ostatka onog štapa skupit ćemo sve deliće, ma koliko bili mali, da gomilu upaljačem unuk pali. I bi tako, pecali su pola dana, uživali dok urucka ona grana što se dimi bez fitilja, a nos miris već pretvara slikom ribe sa roštilja. Put kao svaki drugi put. Vrludav, prav, pun divnih pogleda, pun kanjona i litica. Krajolici prozračni, suncem okupani, mirišljavi, zeleni. A nekad je put opasan i oštrim sivim kamenjem platnjav klizav. U oba slučaja ostavljaju duboku i trajnu impresiju. I ma kakav put bio, važno je verovati da možemo da ga pređemo, da bi i sam put nas zaštitio, na svom ličnom putu. A na tom putu treba malo i sebe definisati. Znati ko sam, šta sam, kakav sam, bi li bolje biti ovakav ili onakav. I da pomiriti se sa tim, ako se može. Pesma Harlekin. Mirim se sa sobom, tražim zase siguran kutak, stvarnost mi ne da, tera me da se pitam da li sam običan, sasvim običan krpeni lutak, koji misli da jak je, da odoleva, da se ne da, kada bez ikakvog reda namernici prišiju po koje dugme na ono staro, već krpljeno delo, pa mu osmeh konca crvena krasi lice bela, da bi oni zadovoljni bili, da sve je veselo. Mirim se sa sobom, iglu i dugme mi dajte, tražim zase siguran kutak, a namernici glavu ne klome jesam li ili nisam, običan, sasvim običan krpeni lutak. A ljubav ko ljubav. U današnje vreme smeštena je na raskrsnicu, negde čak i sa cenom. Svi je priželjkuju, sa zebnjom iščekuju, o njoj pričaju, iz raznih uglova sagledavaju, a opet kao da je ne poznaju. Bolje bi bilo da joj se puni poverenja jednostavno prepuste. Ljubavi normativno deklarisane i definisane ima svuda, posebno u reklamama. Sa ljubavlju od nas za vas. Traje do skidanja celofana. Upakovano nije kao što i rečeno, a rečeno je s ljubavlju od nas. Pesmu Izvor čita Ivana Tadić. Ljubav u ropcu, ima li spasa za nas? Nema, pevuši Rim. Slušajte violinu prim, prateći vas. Nećete naći spas. Krivi ste, od vas je bolji i pokisli pas. Al čujem glas, ratnik bez nogu na betonu prodaje los. Veli, nađi za sebe spas, kupi, dobijaš koliko danas još. I dado groš. Znam, istekao je loz, ali kući hoće, slab je i gladan, treba mu ta karta za voz. I nije jadan. Shvatio je to i pruži mi sa revera žuti okrugli broš. Uzmi ga, sada je tvoj. I reče još, ljubav prema državi, majci, ljubav prema ženi, deci, rodbini, drugovima. Povede me u rat. A u tebi oči su te izdale, nisi sakrio. Smatraš da iste smo visine. Mlad si, pa ću kratko, hvala ti sine. A rad istine dodao je, do duše tiho, kao molitvu, par riječi još.
Znam, prepoznaćeš kad vreme dođe. Pokloni tad i ti nekom neznanom broš. Hoću, nisam nem, nisam slijep, nisam ni lud, ni gubav. Kad nekom neznanom, bar na trenutak noge daš, nije li to ljubav? Teške priče zahtevaju vreme. O njima se nanovo priča, a svakako se po ko zna koji put preživljavaju. Obično se nakon nekog vremena sa njima saživimo na način da teškoće lakše podnosimo. Neki put se desi baš ono što se i moralo desiti. Tad težina neće da popusti i umesto podnošenja branimo se kako znamo i umemo, dok sve ne pretočimo u košmar. Prenećemo ta težini koja nas pritiska pitanja, zebnje, slike. Prizvaćemo svu moguću pomoć da bismo dobili odgovore. Odgovore koje najverovatnije znamo, ali ih ipak uporno potiskujemo. Pesma Košmar. Zrno zemlje voljene meni pripada, ili bar da se nadam da mi je. Ruke mi umorne, radničke, crne i dok beru žute nevene. Nisu komadi uglja tamo neke beštije, u utrobi zemlje spokojem spavaju, a ruke mi izravnjavane, vlažne, na njima voda hladnoćom vrije. Probat ću voleti veštije, iz denca da voda poštenjem lije, žudorom lakim da rastera zle sile, bar dok me smije. Kaže mi Jarilo, dok sunce nasmije, što su mi ruke otekle žuljevite, željan sam življenja, a plašim se, senka neka nadamnom vije. Što neke ruke, bez ikakvog napora i muke, ljude strpaše u tor, pritom spremištim gladomor, da ih nije. Da li je to tajna zemlje voljene? Da li mojim ušima pripada ili bar da se nadam da mi je, a ruke spuštene, oči ne vide. Zatvori nebeske dveri, pomozi Perune, da živo mi duša ne trune, da se probudim što ranije, da se ne igram sa Damije. Shvatiti moram da ruke neke, svilene i meke, porađaju iz pina gaf, teraju me da pronađem kenotaf. I tako zrno zemlja Damije. Šta mi je? Šta mi je? A ciklusi ko ciklusi imaju pravila, ritam i tok. Jedan od ciklusa vidimo svaki dan. Znamo, osjećamo, ne dovodimo u pitanje. Sunce će opet izaći. Kant autorsku pesmu Sunce će ponovo izaći izvodi Goran Jović. Opet ću imati pomoć u istom sastavu kao malo pre, znači Ivana i Marko. Hemingwayvo Sunce se ponovo rađa, a moje će opet izaći. Danas me poznala nisi, prljavog čutljivca pustinjaka, u ruci mi vreća oraha, u grudima buket žičaka. Samo si uznela glavu i brže šmugnula kuda, htedok ti reći da patiš i da nisi ko preket mačka. Dunav je velika reka, asfaltni anđeli bivši
nam osviti nose, šta uči autobus. Život ruši odlikaše na putu od škole do kuće. Život je pognuti baja, pijan korus, a sunce će opet izaći crveno. Sunce će opet sijati gladno i drveno. Sunce će opet izaći crveno. Sunce će opet sijati tuđe i drveno. Dugo me nema u gradu, u bašti dušim gitaru, pod noktom krezne mi mesec i sve skoro liči na san. Hoda li da pustim urlik ko zver na bledu fleku, polako tonem u ruže i u neki novi dan. A sunce će opet izaći crveno. Sunce će opet sijati tuđe i drveno. Sunce će opet izaći crveno. Sunce će opet sijati gladno i drveno. Opet će sunce izaći crveno. Sunce će opet sijati tuđe i drveno. Da, vrisnemo ponekad kad nas sagovornik ne čuje, želeći da dopremo do malog kutka njegovog srca, imajući dobru nameru, jak motiv i čistu dušu. Da probamo da probudimo dobro, da zamolimo za razumevanje, za oprost. Neki put nećemo vrisnuti, već pokorno otvoriti srce i pustiti da ono sa drugim srcem nađe olakšanje za bol koja nas je snašla. Pesma Mir iz Balkana pod naslova Raširenih krila. Oprosti, oprosti, Gospo moja, beše, tada beše, baš onako kako biva. Lete, lete majke, lete deca živa. Svi bez greha, svi bez krila. Lete kroz oblake sve do studa crnog kalja, uz muziku tanke žice, teškog malja. Ohrabreni zlim rečima strašne ure, strašnog suda. Za vas, samo tuda, samo tuda. Tad hrabri se zbor čudaka, bezbožnika i ludaka. Plešu gorom krici smeha, mešaju se truni tkiva dok još lete majke, dok još lete deca živa. Pa te sužan bolom molim uzvišena Gospo mila, oprosti, oprosti joj. Videla te, Gospo moja, kroz oblake i baš tada, bez imena neka klinka, kako plačeš suzom čistom iznad jame golubinka. Pa sad biva kako biva, pojaviš se od tog doba među gorom svakog dana, jer deca su tvoja živa. I hvala ti što im daješ, što mi daješ takva krila. Te me učiš ko svog sinka, kako krila da raširim. Za svu decu i sve majke, iznad jame golubinka.
ako je uopšte postojala. I to ona vezana za ljubav. Između ostalog ima i posledicu. Pesma Pupoljak. Dogoreva panj u uglu kamina. Na stolu sveća, flaša vina i stara požutala slika jedva vidljivog ženskog lika. Sjećam se zgode svakog njenog dela, na licu je osmehu koji stade pasiona cela, pa ne dam zaboravu ni trun tog prelepog trenutka. Tvoje je, reče, i na dlan mi stavi srce od kamena rečnog belutka. Stidim se danas, čudan strah tad bio u moje seni. Pogreših, ne da dohitav, već ubrani, ružen pupoljak crveni. Kasne, vreme čini svoje, pucketa panj u ugli kamina, u glavi jezero uspomena. Dečkić bosonog sneni, usplahiren poljem trči, traži, gde je taj ružin pupoljak crveni? Pa zaspah, a nepozvana u snove graciozna ušeta vila. Sanjaru, ne brini, ljubavi prvoj tako rastu krila. I nije za kajanje, nije ni za voli. Živ je večno onaj koji zna da voli. Krenuh na put, nebo sad mi je mera, nebo što njedri vreme jedinstvenog trenutka. Čeka me radosna, pruženih ruku, osmehom mi daje srce od kamena rečnog lutka. Ma naučih lekciju, pa za Boga život smo zajedno proveli. I dok duša se veseli, nestade u meni onaj zdumljeni dečkić sneni. Doneo sam anđelu mom, tek ubrani ružin pupoljak crveni. Izdati, dati, predati, prodati. Nužda na to tera. Čudna klackavica. Na jednoj strani čovek, satkan Božjim darom, na drugoj ni manje ni više nego sam strah. Nesputan, jasan, iskonski. Volja za životom naspram straha nije u ravnoteži ako je vera slaba, čak ni kad se ustane sa klackavice. Pesma Mir iz Balkana pod naslova Srećno detinjstvo. Iz kreveca nasmeši se majice sin. Meškolji se, tegli, guče, čuje, kočijaša sa ulice koji ljutit naglas psuje. Dok Altemon, onom sivom beogradskom iz prašine vrapče mirno brska mrve, ne sluteći tragediju te nam proste 41. Priča kao štirkom uštirkana, kao da je bajka, neka strana, možda bečka. Pa počinje na rukavu žene, mlade, zvezda žuta, sa struka joj visi klečka. Ona suznim okom reči guta. Ajmo rođendanko, danas su ti pune dve. Požurimo, jer idemo gde je bolje, gde do sada nismo bili. Hajde, mili. Kažu, neće birat puste golje, već probrane da ih paze, pa ćeš danas hleba jesti, mirišljava, vruća, taze. Sad će oni, tek što nisu, vidiš? Puno ljudi ovde čeka, al strpljenja, danas, na pol puta, daće šolju topla mleka. Pa ljudi smo, treba tako, treba, neka. Pre polaska dobro gledi da upamtiš rodni kraj, da porediš danas sutra, gde idemo, gde smo bili, gde je raj. A istina, vuče suzem oproštajem jedra trava. Sve je toplo, trošno, al živuće, kipti nadom čekalište, Sava mala.
Hladno doba nemaštine, sem spokojnih rataštine, izrodit će paćenike, stradalnike i heroje, izdajnike, plaćenike, ideale i parole i krvnike osvajače kao začin svakog rata. A ne mari ništa, zato ne razume ovaj majčin tršav bata. Evo stiže moj junače, ne plaši se, osmeh, ne sme sada da se plače. Ajmo, u kolonu, onu bližu, kraj zastave što se vije. Naći ćemo, veruj sine, ključić sreće od tekije. A srce joj ustreptano, snažno bije, te u trenu, ko da nigde nikog nije, ko da rade ovo često, zauzeše u prevozu ono svoje jedno mesto. Ruje, tiho, na plakatu masno piše, dok vrata se zalupiše, zarežaše poput pluga pre razora, a tama se prvorodi u sanduku bez prozora. Muk podriva tiha larma, žamor straha, znoj se igra, sve obliva, a majčinstvo po instinktu dominira. Ne boj mi se, mili sine, nije mračak nešto novo. To je ono kad se sneva, ne brini se, sad će mati u spavanku da ti peva. Da ne smeta drmusanje, niti škripa od kočnica, ni urlici od motora. Kad putuješ, veruj sine, trpeti se i to mora. Pa zapeva glasom nežnim, začinjenim glasom jeze. Rodih tebe kraj šljivika, u kraj puta prezvornika, da mi budeš šta si dika, da mi budeš hram vrlina, da te čuva naša drina. Spavaj čedo nuna nina, spavaj čedo nuna nina. Nije tam kraj vidika, u san zovi poj zvonika, da mi budeš šta si dika, da mi budeš hram vrlina, čuva majka Božjeg sina. Spavaj čedo nuna nina, spavaj čedo nuna. I ne otpeva, ne reče laku noć. Dim u sanduku pokazuje moć. Kije se, kašlje, prsnu mrakom prva vriska. Oko neumorno suzama tka nastaje življenjem opstanka niska. Grlo se steže, elanom bujice valjaju se sline, a snaga majke odoleva. Ne daj se, sine, neće tebe dati majka, baš nikome i nikada. Ovo sad je stepenica, spavaj, prepusti se, zaspi. I časkom ćeš i pomazan i osveštan vidjeti osmeh Božjeg lica. Mama, daj mi vode, ja sam žedan, zaspaću ti, jer te volim, slušat ću te, bit ću vredan. Pa muk hromko krik savlada, sve u trenu. Tad magija svemogućeg preovrada. Preobraze sina, ženu, zlatnim runom oba pupka, te ih smesti na oblake, da gledaju vrludanje dok putuje duše gutka. Majka. Stih jedne pesme kaže: sve na svetu rodila je majka. Njeno srce, majčino srce, posebnog je karaktera i majke ga vešto kriju, posebno kad u kecelji čuvaju dar.
Pesma Miris Balkana pod naslova Majčina kecelja. Kukolji kolo svetom zaigrali, travu stasom nadvisili, vešto i ćutke seme svoje širili. Kod nas polja su preplavili, silnim se osetili, mira nam ne daju nam ni sna. Lista spavača magijom isplivala, podugačka, na listi si ti, na listi sam i ja. A kukolji nesputano život satiru dahom vetra zla, posluhom šapata skrivena, čežnjom lične strasti, snovima pravednika, ironijom časti. U polju skromna nam mati, rukama zemlju prevrtala, prste krvave sakrivala, sećanjem nas dozivala, nas tražila. Keceljom, da se ne vide, suze kupila, jecala, kukolj brala, onako nežna, pravoslavna. Čarolija ljubavi je i znati, i ćutati, i prećutati, i šaliti se, i biti strpljiv, nestrpljiv, poslušati, praštati i od srca davati, sa osmehom prihvatati. Kad zatreba biti senka, kad zatreba planina biti, boje oživeti, sanjariti, prevideti, predvideti, videti, osetiti, iskusiti, bajku iznedriti. Pesma Lik iz bajke. Polje, jutarnje sunce, golub beli, reka paor, cvet i cvast, stogodišnji hrast. Želim, ali ne mičem, kupa se u suzi strast. Zar prazno je srce moje, nema vatre, nema dima, zar sam lik sve iz bajke, plašljiv kiše, sav od lima. Sebi šapćem, da, moje je, pa i ne dam, ali ne mičem. Žalim sebe lažnom nadom, ja sam junak, sebi kličem, pa te ne dam, pa naričem, pa poričem. Polje, borlju trna noga gazi, kući krenuh, jer te ne dam, ne bez boja, makar jedan bi na stazi, jer si moja, i u vatri, i u dimu, i u krvi, jer si moja, i iz srca, i iz rova. Klanjam ti se, o ljubavi, zemlja sveta, Metohije i Kosova. Sve se lako da rešiti kad uspemo strah savladati ili razumejući bojazan, drugom pomoći da strah od sebe odagna. Pesma Ne boj se. Ne boj se, groblje mojih predaka si polomio, tuđe moje prisvojio, proglasio ga svojim. Ja te se ne bojim, ne boj se ni ti. Kad vreme ti među zvezdama upisano dođe i svetlost belo zablista, kad istina se dozna, ni zemlja crna uskute te neće. Neće, ne boj se, prosto te ne pozna. Pesma Miris Balkana sa podnaslovom On je otišao. Noćno nebo čempre se nadvisi, razli se kamenje drago s vodom večnosti i tišine. Mesečina sjenima talas miluje, lagani dašak vetra igra se, iskreno se raduje. Mlada u belom koraku žurnim do vode priđe, prelepa, graciozna, kose riđe, krijući suzu zagonetna. Noćas je ta noć, dal noćas bit će sretna. Časom krila skupi, te se sakne zagrabivši šakama vodu da je pomiriše.
dok voda se među prstima njenim peni, sliva, peva, boje menja, diše. U moru, tik do površine, veo se beli, giba i njiše. Žal, poslužio nameni nije, izranjajući neizbežno iz gromoglasne tišine, gde licem nevinim tajne se krije. Bili su poput goluba dva, srca svoja u jedno spojili. Radovali se zajedničkom trenu, oblake sreće maštom nizali uz muziku talasa i morsku penu. Al ko zla zlo poseja, postrojava, ko kome pripada, komanduje. Važno je biti sa svojima, bez griže savesti, bez osvrtanja. Ljubav se tad odbacuje, raspada, a sečivo hladno vrat reže, probada. Mit istine kasno dolazi, tek svanućem nekog drugog dana, šapatom. Kodna za nju pi, samo njihovo uvala slana. Raširi mlada krila, kapi vode sa njenog lana i suza što se kotrlja nepozvana crvenim more boje, pa će u trenu ka nebu med capatnike svoje. Sa visine nepregledno kolonu vidi, jedan za drugim ko snoplje padaju ljudi do nogu kosača što život kosi, a voda tela nehteći prevrće, ljulja, nosi. I vidi, prepozna po liku, stasu i crnoj kosi njenog, jednog od svojih koji nasmejan trofej nosi, peuši pa kliče: za bolje sutra i još ovakvih dana, ovo je moja uvala slana. Mlada u belom, brižno od detinjstva negovana, nevinošću čista, starozavetna, oprost za drugo srce traži. Al noćas ga neće biti i zato nije sretna. Naprosto nema iskrenog pokajanja, čak ni u rečima priznanja, mele mu rana. Da, ljubav je moja i ovo je naša uvala slana. Zbog raznih okolnosti kažemo iz Milošte luda glava. Međutim, to nimalo nije lako suštinski otkriti. Samo ono duboko zakopano daje rešenje. Daje, ali teško isplivava na površinu. I kad ispliva, koja god strana iste medalje bila, opet je sve stvar izbora. Verujemo li u to što vidimo, ili čujemo, ili ne. Kao da nema rešenja. Čak i onda kad to biva nečiji put. Pesma Igra švigara. I vreme učini svoje, uspomene bujaju hrle, koketiraju kricima, vijaju me, hvataju grle. Tad promišljeno reči odvagah uz blagoslov neba, uz gorupće mladalačko htenje, te se naglas upitah: laž o istini dobrovolji, da li izbor nam nudi da biramo na pogrešnom putu koje bolje? Tad tren u okovima izvadi džokera od šake gara i započe, samo za mene, muzika zvana Igra švigara. Neka, nije samrt puko htenje, pomera reči i brda i stenje, pa naviklo telo na teške voli, za zrno ljubavi nežno zamoli. Živi, uči, spoznaj, čuvaj porodicu, od Boga to ti je dato, i ostani, budi svoj. Otkriće se tad što si ja zlato. Poslušaj,
šal od niti, straha i jeze sa vrata skinuh, pa ću u sebi. Hajde, tovari na pleća života čeze. I nisam se pokajao. Volim život, volim porodicu, volim uspomene. I da, sad smijem da kažem, jednom je davno igra švigara svirana samo za mene. Pesmom Igra švigara završavamo večerašnju prezentaciju. Još jednom, hvala vam na podršci koju ste nam vašim prisustvom pružili. Želimo vam ugodno i mirno veče.